Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Kao što vidite, ja ispred sebe imam kalup sa ovim papirićima za mafine, 4 jaja, 200 grama sira, belo kukuruzno brašno, prašak za pecivo, ulje, kiselo mleko, jogurt, kiselu vodu, začine, brašno i orehe. Ja se izvinjavam, pola glavicu kupusa, svežeg, mladog kupusa. Pripremit ću jedne projice, jako ukusne, ovako sočne i zaista verujte da ćete se oduševiti njihovim ukusom, jer su nesvakdašnje, zato što koristimo kupus i koristimo sir i one budu jako sočne, nisu onako suve, kao kad koristimo samo kukuruzno brašno i sir, nego baš budu onako sočne. Zato, hajde da krenemo da radimo. Prvo što trebamo uraditi je da izrendamo kupus ili sitno isečemo, kako god želite. Evo ovako, kao što vidite, četvrtinom glavice kupusa sam izrendala. I tu ću staviti jednu kašičicu soli. Jer ove projice ne samo da su ukusne, nego su je izuzetno brzo pripremaju. A samo trljate lepo sa sol da bi se spustio kupus, da ne bi oduzimao prostora. Evo, vidite kako se kupus spustio. Dodat ću 4 jaja. Jaja malo razbijte ovako viljuškom. Dvesta grama sira, dodat ću sira. E sad možete birati, možete dodati ovako 180 grama kiselog mleka ili isto toliko jogurta. Ja ću ovog puta dodati kiselo mleko. Sada ću u toj čaši izmeriti mineralnu vodu, jednu čašu mineralne vode. Nakon toga ću dodati nešto malo manje, pogledajte, od čaše ulja. Sol sam već dodala. Dodat ću jedan prašak za pecivo. I to ćemo lagano sjediniti. Nakon što sam to sve sjedinila, krenut ćemo sa kukuruznim brašnom. Stavit ćemo dve čaše ovako, ove od kiselog mleka ili od jogurta, dve čaše kukuruznog brašna. Ja koristim belo, a možete i žuto kukuruzno brašno, sve jedno je. Znači 2:1, dve čaše kukuruznog brašna, jednu čašu običnog pšeničnog brašna. Pa onda ćete vidjeti da li treba još malo gušće ili ne treba više. Ja sad ću uzeti jednu čašu običnog brašna, pšeničnog. Onda sve lepo sjedinite pa ćete vidjeti gustina da li vam odgovara. Osim ovih ovako
brojica, možete izliti ovako nešto i u jednom plehu i izrezati i napraviti onako proju koju ne morate praviti ovako baš jer prikladno za neko posluženje. Međutim, sve to možete izliti u jednoj tepsi ili u nekom plehu i dobiti isto jako lepu proju. Evo, ovdje ću ja dodati ovako sad još jednu čašu kukuruznog brašna. I dodat ću pola čaše pšeničnog brašna. Ja mislim da će biti dovoljno. Soli ću dodati još jednu kašičicu. I dodat ću malo bibera. Možete dodati origano, možete dodati šta volite, ali ja sa kupusom ne bi mešala miris origana. Ja mislim da je sasvim dovoljno da bude kao začin biber i so. Evo, kao što vidite, reno sam uključila na 220 i mogu jednostavno puniti ove korpice. Ne morate skroz do vrha, jer one će normalno narasti od praška za pecivo, mineralne vode, tako da će biti baš previše. Sačekat ću da se rena zagreje i u zagrejanoj reni ću ubaciti. Peku se otprilike oko 20 minuta, jer tu nema mnogo. Znači, nismo pržili ni kupus, jednostavno jedna baš sočna i ukusna brojica. Evo naših brojica, pogledajte kako su one predivne, sočne, ukusne, od tako malo materijala, jedne zaista, pogledajte kako su mekane i sočne, prosto se tope u ustima. Fantastično. Zaista ukusno. Moj predlog je da probate. Kombinacija kupusa i sira je zaista, zaista predivna. Pogledajte, svaka brojica je mekana, sočna, nije onako suva da vas prosto davi. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. A do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!